Dušan Ristić. Dušane, velika pobjeda, možda i partija sezone, timska pobjeda Crvene zvezde, neki prvi utisci. Dominirali ste i pobedili u svim četvrtinama. Pa da, posle one utakmice u Breši, mislim da je ovo mnogo bolje izdanje koje smo prikazali večeras. Pre svega mislim da smo mnogo radili na korekciji naše igre u prethodne nedelju dana, tako da ovo za nas nije toliko iznenađujuće, ali raduje činjenica da smo ovako igrali nakon one igre protiv Breša. S druge strane, navijači su nas takođe nosili do pobjede, pošto, kao što ste svi videli, bili su fenomenalni večeras i pomogli su nam da ovako igramo. Tako da, zahvalio bi se njima i naravno, svi smo mi obavili svoj deo posla, tako da idemo dalje. Kad smo kod navijača, najvatreniji su se vratili posle 8 meseci u Pionir. Ti si prvi put igrao pred ovakvom atmosferom i punim Pionirom. Neki prvi utisak o tome i atmosferi bilo je, da kažemo, najžešće do sada ove sezone. Pa i jesu, sigurno, bez premca, najbolje navijanje ove sezone i mislim da ovako nešto će biti potrebno stvarno, jer ako budemo igrali svaku utakmicu kod kuće pred ovakvim navijačima, mislim da će nas biti jako teško pobediti. Sledi Cedevita? Cedevita nisu počeli najbolju sezonu, otkazi i tako dalje, tako da oni su trenutno kao ranije lav, mnogo su opasni i pobedili su prošle kolo budućnost, tako da neće biti ovakva utakmica. Moramo se pripremiti dobro za njih i da odigramo dobro tamo. Hvala i puno sreća nas. Hvala tebi.